Prvoj grupi nekadašnjih radnika AHA Mure 1. maj koji se nalaze na spisku koji je istaknut na ulazu u prostorije veća u četvrtak 6. oktobra, direktor Fonda solidarnosti Republike Srbije Jablan Obradović uručit će rešenje za isplatu 9 zaostalih zarada. Ja ovom prilikom molim sve radnike koji su na spisku da se obavezno odazovu sa sobom, treba da ponesu ličnu kartu i kartice tekućeg računa. Ukoliko je u međuvremenu neko od radnika promenio karticu tekućeg računa, moli se da izvrši kopiju kartice tekućeg računa kako bi na licu mesta mogle da se otklone nepravilnosti u slučaju da je promenjena kartica tekućeg računa. Takođe apelujem i na ostale radnike koji nisu na spisku da ovoga puta ne dolaze i ne prave bespotrebne gužve. O svim daljim isplatama, odnosno aktivnostima koje će fond preduzimati, bit će preko medija obavešteni od strane direktora fonda Jablana Obradovića. Prva grupa radnika od 184 će dobiti rešenja i nakon isteka roka za žalbu bit će im uplaćeno tih 9 minimalnih zarada i za isti taj period bit će povezan radni staž. O dinamici isplate 9 zaostalih zarada nekadašnjim radnicima AHA Mure 1. maj detalji će biti poznati kada dođu predstavnici Fonda solidarnosti. Ovo pravo ostvaruje više od 1250 radnika, znači za njihovu isplatu samo u neto iznosu je potrebno negde oko 220 miliona plus doprinosi, znači to je cifra od preko 320 miliona dinara je potrebno samo za isplatu radnicima AHA Mure. I ja opet kažem, razumem radnike, prestala je isplata novčane naknade, neki ne rade, ali mora da pokažu strpljenje jer je ovo budžetska organizacija i u zavisnosti od priliva sredstava u budžetu i deo sredstava koji budžet prenosi Fondu solidarnosti, bit će tako i isplate vršene kao što i ovoga puta. Da li će biti sada u narednom periodu veći broj radnika, kažem, o tome će podrobnije reći direktor Fonda solidarnosti Republike Srbije. Predsjednik Veća Saveza samostalnih sindikata grada Pirota, Rodoljub Ćirić, kaže da je nezahvalno prognozirati kakva će biti dinamika isplate, ali se nada da će novac za sve radnike biti isplaćen do kraja godine.